gledaju. Ali, gospodine Olvor, kasnim samo par dana sa plaćanjem. Čekam ček od svog poslodavca. A moj poslodavac čeka ček od vas, Arbuckle. Ne trajte da vas tužim. John kasni sa plaćanjem računa ili nešto slično. Ovaj tip je došao da potražuje isplatu. Zaista biste me tužili? Zbog ovako male sume novca? Ja sam advokat, Arbuckle. Posao mi je da tužim ljude. Slušajte moj raspored za danas popodne. 1 sat, tužiti nekog. 2 sata, tužiti nekog. 3 sata, otići kod rođake Su. 3:30, tužiti Su. 4 sata, svratiti do pijace i kupiti 4 litra mleka. 4:30, tužiti pijacu, mlekaru i kravu koja je dala mleko. Ima li pitanja? Ne. Recite mi, Arbuckle, kako to da nikada nemate novca? Izvolite, gospodine Arbuckle, 12 tita sa peperonima za vašu cica masu. Ima li pitanja? Ovo je mladunče kengura. Nije sladak kao ja. A ovo je mladunče pande. Definitivno nije sladak kao ja. Ej, što se ti buniš? Dao sam ti koricu. Nije sladak kao ja. Nije dobro, kao ja. Onda pola korice. Momci, moram brzo da nabavim novac. Organizovat ću garažnu prodaju. Potrebne su mi stvari za prodaju. Arbuckle, pogledaj okolo. Pronađi stvari koje možemo da se rešimo. Stvari koje su sasvim i totalno beskorisne. Volim da gledam emisije o prirodi na TV-u. Dos, kad odvedemo mog sina kući, odvedi me do suda. U redu, gospodine Olvork. Koga danas tužite? Ne znam, ali naći ću nekog. Tata, možemo li možda da radimo nešto? Mislim, ti i ja. Imam posla, Jack. Osim toga, upravo sam te pokupio sa tvoje bejsbol utakmice. Da, tužio si sudiju. Eno onog Arbuckla kojeg ću možda da tužim. Izgleda da ima neku prodaju u dvorištu. Dose, stani na tren ili ću da te tužim. Pusti me da prodam Nermila. Oh, molim te me, pusti da prodam Nermila. Da ću moći da dobijem $3 za ovu staru lampu. Zašto mi ne daš da prodam Nermila? Garfield, dok ja tražim još starudije, stavi nalepnice sa cenom na sve. I zapamti, stavi cenu koja odgovara pravoj vrednosti stvari. Eto ti, odi. To je tvoja prava vrednost. 2 centa. Kakva beskorisna starudija. Možda ću ga tužiti zbog ovoga. Ej, tata, pogledaj ovo milo štene. Baš je sladak i košta samo 2 centa. Želiš ga, sine? Možda bih mogao da spustim cenu na 1 penny. Molim te, tata. U redu. Arbuckle, kupujem ovog psa. Žao mi je, gospodine Olvork, Odi nije na prodaju. Jeste, ima nalepnicu sa cenom i ja sam pristao da platim cenu koja piše na nalepnici. To je pravosnažan ugovor. Ispoštujte ga ili ću vas tužiti. Dugujem vam 2 centa. Imate li da zamenite stotku? O da, treba će mi fiskalni. Znam da ima na sebi nalepnicu sa cenom, ali to je samo šala. Šala? Žalim, Arbuckle. Znam da ste vezani za ovog psa, ali moj sin ga želi, a ja svom sinu uvek dajem sve što poželi. Da, samo dok to tebi ne oduzima vreme. Garfielde, jesi li smislio nešto, bilo šta što možeš da uradiš da poboljšaš ovu situaciju? Spustio sam Nermilovu cenu na 5. Baš teta Zodija, uvijek mi se sviđao. Jezik mi je bio previše vlažan, ali bio je dobar pas. Ej, Cio, hoćeš li pojesti taj komad sira? Pa, planirao sam. Zašto? Zato što John neće da me hrani dok ne smislim kako da povratim Odija. Ej, Cio, misliš li da ti i tvoji miševi možete da otkrijete gde su odveli Odija? Sve? Mislim, skoroš me! Muzika.
247, Barrister Lane. To je u otmenom delu grada. A, znao sam. Dobio sam adresu od glodara iz visoke klase. A kako ćeš naterati tipa da vrati odija? Poslužit ću se briljantnim planom. Samo se nadam da ću ga smisliti do tamo. Zdravo, dečko. Šta kažeš da ti bacim štap i da ga ti doneseš? Hoćeš da trčiš? Odi živi na fino mesto. U slučaju da se pitate, još uvek nemam onaj briljantni plan. A, to si ti. Došao si da pokušaš da povratiš psa? A, pa, gospodin Allwork je ostavio izričite instrukcije. Pas sada pripada njegovom sinu, Jacku i tačka. Ne, ti nisi devojčica koja je došla da se igra sa gospodarom Jackom. Ti si opet ona mačorčina. Zdravo. Hej, gospodine Butleru, to sam ja, Vito. Došao sam da isporučim jednu picu za dečaka i njegovog psa sa mokrim jezikom. Ne, ti nisi došao da isporučiš picu. Ti si i dalje onaj mačor. Zbogom. Ne, ti nisi užasni snežni čovek. Vredilo je pokušati. Ti si opet ona mačka. Teraš me da upotrebim naš vrhunski zaštitni sistem koji srećom obuhvata katapultiranje užasnog snežnog čoveka. John mora ovo da nabavi. Nikad ne znaš kad će da naiđe užasni snežni čovek. Ne znam šta da radim. Ne znam kako da vratim Odija. Ne znam ni kako sam nabavio sve ove kostime. Hej, ostavili su otvoren onaj prozor na spratu. Dobro, nije briljantan plan, ali je približno. Ne želiš ništa da radiš sa mnom, zar ne, kuco? A za to mi nije potreban pas. To dobijam od svog tate. Nedostaje ti tvoja kuća, zar ne? Pa tamo bi trebalo da budeš. Dođi, odvešću te kući. Pa, izgleda da je ona mačka ipak odustala i otišla. A sad da nađem Odija. O ne, nije valjda. Penje se uglavnom spavaću sobu. A sad da pobegnem od Butlera. Ne, tužit ću te i gotova stvar. U redu. Vidimo se u nedelju na večeri, mama. Kako je značenje ovoga? Ne znam, ali kladim se da ćete me tužiti. Strašno mi je, žao gospodine Allwork. Ta mačka se probila kroz obezbeđenje, a sad vidim da nema mladog Jacka kao ni psa kog ste mu kupili. Neverovatno. Nema ih? Ha, očigledno je gde su. Dovezi kola do se. A ti, mačko? Ti ideš sa mnom. No, ništa ne ide kako treba. Čak ni ovom prodajom nisam zaradio dovoljno novca da platim onaj račun. Garfielda nema i možda sam zauvek izgubio Odija. Možda ne zauvek. Odi, vratio si se! Da više nikada neću dozvoliti da odeš od mene. Morat ćete. Nije dozvoljeno držati pse u zatvoru. Gospodine Allwork! Pošteno sam kupio tog psa. Da, da. Ne sada, Jack. Ukrali ste ga. Izvaću policiju da vas optuže za tešku krađu šteneta. Ali, tata... Tišina, Jack. Ne traj me da tužim sobstvenog sina. Uradit ću to ko bude morao. Ej, pusti klinca da izusti koju reč. Tata, ja sam mu vratio psa. Zašto? Mislio sam da želiš tog psa. Šta ti u stvari hoćeš? Zašto neće da mi odgovori?
Šta on zaista želi? Šta god da je, mogu to da mu priuštim. Imati psa je sjajno, ali on nije zamena za roditelja. Da, verovatno ste u pravu. Gospodin Allwork, tražili ste da vas podsjetim na one ljude koje treba da tužite? Mogu da čekaju dose. Moram da provodim više vremena sa svojim sinom. Gde ćemo, sine? Na bejsbol utakmicu? U bioskop? Bilo gde! Arbuckle, što se tiče onog vašeg računa, ne brinite, rešit ćemo to nekako. I hvala. Hvala vama! A, i dalje moram da smislim način da zaradim malo novca. Znam, znam, predložit ćeš da prodamo Nermila. Ne? Izvini, Garfielde. Pa, da čujem tvoju ideju. Poklonjat ćemo ga ljudima, a onda im naplaćivati da ga uzmemo nazad. Zgrnut ćemo milione. Milione, kažem ti, milione!